To je naša republikanka. Bojana Vukotić, eno je! Izvoli. Bojana, sem toga što je fan Ortovog Skelca i igra, ti si u plesnoj trupi, reci nam nešto o tome. Dakle, naša trupa se zove Celtic Rhythm. To. Osnovao ju je Marko Mićić pre 10 godina. Samim tim smo i najstarija plesna trupa. Predvođeni Markom išli smo i na državno prvenstvo, tako da smo dvostruki šampioni u stepu. Pored toga išli smo i na festivale. Jako smo pozitivnu reakciju dobili iz Zagreba na njihovom Free Open Air festivalu, gde dolaze bendovi iz Irske, iz cele Evrope. Super, ideš sa nama. Toliko smo im se dopali da su on nas zvali ponovo. Pa što će? Tako da 20. marta nastupamo na festivalu u Zagrebu. Alal vam vera. Bravo, bravo. Jel vidiš kako devojka priča? Ja mislim da treba da im napravimo generalnu probu na našu sliku. Napravit ćemo im sad generalnu probu, ali samo moram kažem za ove vaše cipele. Je li istina da su one iz Dublina? Jesu. Stvarno, ali najstvarnije. Kesić u Glazgovliju. Evo sada, da li možemo ekskluzivno da napravimo jedno da Ortodoks Skelci sviraju, a da vi nam nešto odigrate? A što ne bi mogli? Izvolite, podijum je vaš! Ti sedi, ne moraš! To bi bilo mučno za toga.